Zdravo narode, nadam se da ste se lepo odmorili tokom praznika. Danas snimam jedan poseban video, ovakav video nije bio do sad na mom kanalu, barem ne o ovoj temi, ali verujem da će se mnogima dopasti. Danas pričam o srpskom odbrambenom psu. Dečko i ja imamo psa koji je srpski odbrambeni pas i to je jedna keruša koju smo nazvali Didi i ona je sad nedavno imala podmladak i ja sam dobila ideju da sa vama podelim kako izgleda naš podmladak i da podelim nešto o srpskom odbrambenom psu. SOP je nastao od 5 rasa i da vidimo koje su to rase. Nastao je od vuka, dakle predak SOP-a je vuk, nastao je od bosanskog tornjaka, američkog Stafford terijera, napoljskog mastifa i rottweilera. Dakle, tu su bile procedura ukrštanja, 2 po 2 rase, ali sve ove rase možemo smatrati precima današnjeg srpskog odbrambenog psa. Ideja da nastane ovaj pas potekla je iz želje da se rekonstruiše srpski srednjovekovni pas. Taj srpski srednjovekovni pas je do 50. godina prošlog veka postojao, bio živ, ali je onda izumro i onda na Romaniji je Nenad Gavrilović, travar entuzijasta, poželeo da obnovi tog srpskog srednjovekovnog psa i onda je krenuo sa ukrštanjem, znači on je prvi koji je krenuo sa ukrštanjem, a 1991. godine smatra se da je nastala nova rasa, srpski odbrambeni pas. Oko toga da li je to posebna rasa ili ne, vode se polemike, međutim, ljudi ga prepoznaju kao posebnu rasu. On sam, kada vidite SOP-a, možete ga razlikovati od drugih rasa, od svih ovih rasa od kojih je nastao, tako da je pitanje vremena kada će SOP biti priznat i zvanično kao posebna rasa. Sad, to je nešto ukratko o SOP-ovima, možda ste vi o tome već nešto i znali, sve zavisi da li ste ljubitelji psa ili da li ste ljubitelji baš te vrste psa. A sada će da na scenu, odnosno ovaj klip, pažnju preuzmu naši miljenici. Ja sam spremila, odnosno zajedno, moj dečko i ja smo spremili klipove sa Didi i njenim podmlatkom, tako da uživajte narode i ako vam se dopada priča o SOP-u, pišite mi u komentarima pa u narednom nekom klipu možemo nešto i više detaljnije da